Znate, ovo je možda, pa, verovatno je sigurno i dobar predlog, ali je i neverovatan predlog i neverovatna stvar. Jer ovo što sada držimo ovde, ako vam se možda pije kafa kao nama ovde, to je onda ovako veoma zanimljivo jer se radi o socu, kako to narod zove, od kafe. Dakle, ostatak od mlevene kafe, ostatak od pijenja kafe, zapravo nije ovo soc od kafe, ali ovo znači neki ostatak od zrne kafe koji je neprimenjiv za mlevenje i od njega su nastale ove kao neke ljuspice ili tako nešto. U svakom slučaju materijal koji može da se baci. Međutim, taj materijal sadrži jednu su količinu ulja pored kofeina i svih drugih stvari i to ulje, od tog ulja se napravi pelet i to odličan pelet koji je od kafe. Možda može da se potopi, da se skuva kafa, pola pije, pola šarcu daje, pola gorioniku daje, tako reći, to je sigurno. Međutim, zašto smo vam ovo prikazali? Naravno da većina vas neće se greje na kafu, nego će kafu da pije. Međutim, naćete vi da se grejete, naćete da grejete vaš svinjac, vašu farmu živine, vašu privatnu kuću, vašu mini mlekaru, mali aparat za pasterizaciju, nešto drugo. U svakom slučaju, za poljoprivredu uvek potrebno neko grejanje ili naćete da vam radi sušenje neke mase, kukuruza, sušara i sve ostalo, pa naravno na neku biomasu. Ovde sa nama, biomasu nadamo se, ali koju to je pitanje, ovde sa nama čovjek koji je otvorio mnoga pitanja iz Srbije, a mi ne znamo, možda ima neko kao vi, gospodine Jokiću, Nenad Jokić, ovde sa nama diplomirani inženjer, konstruktor, izumitelj i sve ostalo, možda ima neko u svetu kao vi, ali mi nismo čuli da je neko napravio gorionik koji ste vi napravili, koji možda sagoreva bilo koji pelet, u bilo kojim količinama, snage od... Od nekih 30 kW pa sve do 300 kW. Do 300 kW. Pa eksperimentalni idu i više, da. I 500 kW, pola megavata, to je dakle ogromna količina energije, to je više za toplane, za neke industrijske postrojenja, za možda neke velike fabrike stočne hrane. Ali, šta nas ovde muči, gospodine Jokiću? Vi ste napravili ste gorionike. I ti gorionici rade, sjajno, rade oni više. Nije to neki broj kojim bismo mi bili srećni, ali to je sad druga priča. Treba to mnogo više se širi. Nažalost, niste mnogo toga ni izvozili, ali šta nas i briga, to je vaša poslovna stvar, bitno je da ih bude što više u Srbiji. Poenta u ovome. Pelet može se pravi sad od čega, ali od čega da se kupi, šta daje koliko, šta vredi koliko, ako ja znam da ja imam gorionik koji može da sagoreva sve. Imali smo u prošle nedelje jednog divnog čoveka koji je hteo da pravi od konoplje, odustao je mali prinos konoplje, za sad možete promeniti. Slama da 2,5-3 tone, isto toliko, odnosno pšenica, isto toliko da konoplja i onda tu nema neke matematike. Međutim, vi ste nam ovde doneli razne pelete, pa i ovaj pelet od kafe, da otkrijemo koliko para, koliko kalorija, koliko kilo džula, koliko svega. Pa evo, zanimljivo je u poslednje vreme, pošto je cena peleta drastično skočila ove godine, to znamo, od prilike puta dva, pa je s toga i proizvodnja peleta, znači, se raširila da, kao što ste i rekli, sad ljudi prave agropelet od svega, bukvalno od svega što može da gori. Mi već 10 godina pravimo gorionike na agropelet i naravno na drveni pelet, ali drveni pelet je naravno lako sagorevati. Imali smo prilike da testiramo kod nas sve vrste peleta, skoro sve koji se proizvode u ovoj Srbiji. Mi smo i prisutni na poljoprivrednom sajmu, ti si nas Uroš obišao na sajmu, tako da dolaze ljudi, daju nam pelet da ga probamo, tako da možemo reći da na našem sajtu Faseka, znači www.fasek.rs, možete pogledati preko 40 testiranih peleta na poljoprivrednom fakultetu. Svaki sa svojim rezultatom, količinom vlage, količinom pepela i tako dalje. I čekajte, svaki od njih gori. Na naš gorionik sve gori, da. Sve gori. I na neke od ostalih gorionika. Ali koliko gori i koliko košta? Ne gorionik, nego pelet. Po toni, po kilogramu, po kilo džulu. Gde su pare? Ko zna, ti Uroše, znaš, ograničena je cena peleta drvenog, da li je na 38.000 ili tako nešto. Tako da su svi peleti ispod toga. Međutim, pošto nema peleta na tržištu, onda je cena i tih agropeleta isto ide do vrlo blizu tog nekog drvenog peleta. Zanimljivo je, znači, počevši od tih najslabijih peleta koji su od slame, koji je nekad bio i 100 i nešto evra, sada i njegova cena je jako visoka. Međutim, više proizvodnje tog peleta nema zato što je dosta malo kaloričan. Ali svi ostali peleti koji su, recimo, od sojine slame, ima ga dosta na tržištu i cena ide i preko 30.000. Preko 30.000, znači on se približuje drvenom peletu? Da. Pa onda više, a koliko može da oslobodi? Recimo, imate li tu neke informacije? Mi smo donali rezultate nekih zanimljivih peleta,
A što se tiče znači sojne slame, on dosta se bliži tom drvenom peletu, snaga njegova. Koliko megadžula ili kako to je? Znači on u megadžulima, evo imam ovde i rezultat njegov, znači on ide oko 15 do 16 kilođula na 100 grama. To je neka jedinica, a peleta ima oko 5%. Što nije problem za naš gorionik, ali za neke druge gorionike može da napravi. Dobro, to je slama, ali šta je sa sunskretom? Šta je sa drugim vrstama slama? Sunskret je najzanimljiviji. Mi kad prodajemo pelet, mi ne prodajemo puno, ali čisto zbog našeg tržišta i zbog naših gorionika, gledamo da imamo bezbedimo malo peleta. Tako da mi volimo da prodajemo taj pelet od suncokretove ljuspe. Znači, isključivo od suncokretove ljuspe. Čim se doda još nešto, to više nije to. Od suncokretove ljuspe je jako kvalitetan, znači ide i preko 5 kilovata po kilogramu, kilovata časa po kilogramu, pardon. To je znači oko 1800 kilođula na 100 grama. To je znači bukvalno kao drvo, znači ta suncokretova ljuska i jače, znači malo jače drveta. Oko 10 do 15% jače od drveta, a jeftini. Mora biti jeftini, ali drvo je najlepše. A pelet od slame, recimo njega ste spomenuli, ako neko želi time da se bavi, koliko on može da oslobodi, koliko to košta po toni? Znači, slama nam je uvek išla tu negde oko 3,5 kWh po kilogramu, a u džulima, znači oko 12 je to, oko, pardon, 1200 kilođula na 100 grama. Znači, sad zavisi koja mera, koliko. Ali ide jako puno, ima pepela. Pa to je znači 30% recimo da je lošija pšenična slama. Soja znači oko 16, to je nešto između drveta i slame i suncokreta ljuska je po vama na... Ali samo da pomenem da ta žitne slame vrlo retko gledam zato što najviše koristi za prostirku. Recimo za piliće ili za konje ili za stoku kao prostirka, ali dosta upije, jako puno upije. Tako da je skuplji kao takav kad se prodaje nego... za gore. Da li se isplati? Međutim, ove godine stvarno to sve je nekako poremećena je ta cena, tako da... Da. Kako se vama čini ovako, gospodine Jokiću, vi ste sad napravili, da kažem, jedan put. Napravili ste taj gorionik, mi smo čak vas snimali, možda se neko seća kako pečete rakiju na... Na šta je bilo, da li ljuska, da li slama, tako nešto, ali neke agropele. Na šta, na? Od suncokreta, uvek od suncokreta ljuska. Ma da, suncokreta ljuska, znači na to ste pekli čak i rakiju, to ste pokazali da u suštini vi možda oslobodite energiju. Znači, vi ste napravili taj put da se to napravi. Ima li tu para za poljoprivrednika da on kupi opremu za peletiranje i da on krene da proizvodi, ne mora baš od kafe da pravi i od soca da skuplja ovako pelet, ali od tih bio otpadaka da to melje, peletira, da prodaje, ima li to tržišta? Ove godine zaista to je interesantno. Mnogi ljudi nam se javljaju i pitaju za savjet i tako dalje. Čak i na sajmu, iako je već je tada krenula da skače gore cena peleta. Znači, poljoprivredni sajam maj ove godine. I prilazili su, čak su nam donosili na sajam, pošto nama uvek jedan gorionik radi na sajmu, tako da mi na poljoprivrednom sajmu uzmemo par džaka i probamo razne pelete tu na licu mesta i bude malo i atrakcija, ljudi vole da vide kako nešto gori i tako dalje. Tako da dosta ljudi je sad počelo proizvodnju i javljaju se da imaju pelet, mi ih posavetujemo, upućujemo ljude da kupe direktno od njih i tako dalje. Dosta ljudi se pravi, a mnogi pričaju da će otvoriti. Ali zarađuju, jer ima tu para za poljoprivrednike? Ove godine da. Ima, znači ovo s ovim cenama. Rekli se, znači, soja otišla... Do ove godine su mi se ljudi i žalili, nema para, nemaju da pokriju samo proizvodnju. Međutim, ove godine, pošto je pelet duplo skuplji, a struja nije toliko poskupela, je li tako? Tako je. Ma struja u Srbiji je jeftina, mi tu uvek kažem, to je tačno, da. Tako da je ove godine vrlo zanimljivo. Koliko je to po vama investicija? Znači, recimo, neko hoće raditi 200 do 400, 500 kilograma na sat, recimo, peleta. Pa mi smo i pravili pelet, tako da je računica da se treba uložiti oko 30-40 hiljada evra za lepo proizvodnje. E sad, tu je zanimljivo... A koliko je to kapacitet za 30-40 hiljada evra? Koliko vi dobijete tu peleta za te pare? Pa na sat te peletirke mogu izbaciti 300 kilograma. 300 kila na sat? To je 3 tone. Znači, da kažemo dnevno, ako radi 10 sati, da li je dve smene ili kako, pa bi to bilo nekih 60 tona, recimo, za mjesec dana. Pa tako neko ide, se računa proizvodnje. Znači, dva šlepera, recimo. Da, to je mala proizvodnja, govorimo o maloj proizvodnji. Jasno. Ali je zanimljivo to što ste odmah pomenuli, da treba, ako se odlučuju ljudi već da prave
da kupuju, da nabavim mašine za pelet, da idu na malo veće snage. Znači da taj glavni motor pređe tih nekih 22 kW. To je nekako evo, moj savjet iz iskustva. Da. Evo, onda možda i preko. Što, ne bude, bude loš kvalitet peleta ako je slabije? Nekako kad su velike mašine, onda nema toliko vibracije, sve lepo radi. Ja kad sam gledao mašine koje rade na 90 kW, taj pogonski motor, to je nekako neki reper, taj pogonski motor, koliko je jak. Ta mašina se ne čuje, možete prići, to lepo radi. A neko malo što smo mi imali, recimo 15 kW, čisto smo hteli da uđemo u celu tu proizvodnju, radimo gorivonike, zašto ne bi pravili pelet. Jasno. To vi su mašine koje se tresuju. Ima tu tržište, vi kažete da je vama puno ljudi reklo da će da uđe u proizvodnju peleta od slame. Znači, bit će dosta peleta. Njima će trebati slama, to će odmah da stvori neku tražnju. Da li ima tu, recimo, prostora da svako selo ima svoju peletirku, pored nekih silosa, da on proizvodi neku količinu peleta, da on to posle prodaje ovima što koriste, što su kupili vaše gorionike, ne znamo sad koliko ste vi prodali tih gorionika, znači koliko tu ima sada tržišta, koliko ima ljudi koji mogu da sagorevaju pelet od slame ili od sojine slame ili pšenične slame ili ovakve stvari malo egzotične od kafe, što sam rekao. Ti si Uroše pretrčao Srbiji uzduž i popreko. Pa nisam baš dovoljno toga vidio. Pa nisam baš nešto mnogo vidio, nažalost, ne. Da, ali zanimljivo jeste da ljudi uglavnom tako i računaju. Znači oni kažu u mom selu, recimo ima 10-20 porodica, meni mala peletrika, ja njih snabdem gorivom i to je to, ja sam zadovoljan tim. I to može tako da funkcionira? Jeste tako, zato što pelete... Ili plastenici da se greju, ili da se greje rana proizvodnja, ili farma živine da se greje, može to isto, je li tako da se... Naravno, naravno. Vi imate izvor toplote, tako reći. Pa kod nas preko 50% gorivonika nisu za domaćinstvo. Naši što smo prodali. Jer nas nekako ljudi gledaju kao veće snage. Kao veće, jasno. Reći sam samo za kraj pitanje, kad smo već kod fosilnih goriva, pelet na ugalj, jeste to radili, jeste sagorevali, jel ima to poente, nema poente, nude to neki, koja je njegova energetska vrednost, da li to se kupi, jel ima to nešto prednosti? Pelet na ugalj je jako zanimljiv, zato što mi smo krenuli sa njim da radimo još pre 10 godina praktično kad smo napravili gorionik, to je bilo najteže nešto sagorevati. Zato što ugalj sam po sebi on žari, ne pušta plan, je li tako? Da. Tako da, bilo teško, ali smo uspjeli i njega da radimo. Međutim, u skorije vreme, sad otkad je poskupeo taj pelet, pojavio se neki pelet vrlo zanimljiv. Znači, da ljudi su promešali pelet od uglja, znači pršine ugljene, sa nečim. To nešto, u ovom slučaju, da li je drvo malo, da li je slama, a vrlo malo, oko 10%. I on više nije tako zgusnuti, tvrd, već je malo nekako rastresitiji. I taj pelet ima vrlo, vrlo lepe karakteristike. Testirali ste ga? Jako puno energije, a krt, znači nije to da žari, već pusti jako lepano. Pa nešto jeftinije od drveta, recimo. Mora biti. Uvek ugalj mora biti. A kalorična vrednost preko 30% više. Nemate taj pelet ovdje. Niste nam doneli ili ste doneli. Pošto vi ste ovdje doneli razne pelete. Od šta je ovo? Sojna slama. Sojna slama. Čauri, stabljike, maka. Pa gdje ovo nađe ste ovdje spomenuli? Od maka? Ko to pravi? Neko u Srbiji ili... Pa to je zanimljivo, taj pelet ne gori nešto lepo, ali je zanimljivo da je to isto otpad. Znači maka, ono što smo... od onih, kako se kaže, onih buzdolavica, gde stoji glavica i od stabljike, vrlo zanimljiv je taj pelet. I ljudi su napravili i to gori. U Srbiji negdje? To lepo gori, da. I čak su mi rezultati dobri. Dolazi vrlo blizu, čak i bolje od drvenog peleta. Bolje od drvenog peleta, pelet od maka. Po energiji. Jeste, ima puno otpada, ali... Dobro, predstavljamo ovako, znači ljudi mogu da dođu kod vas na sajt da pogledaju, vi ste radili analize koje ne važe samo za, dobro, vi ste to što radili vjerojatno na vašim gorionicima, ali ministarstvo, odnosno poljoprivredni fakultet je radio, generalno. Mi damo ovako kesicu, oni im daju rezultat, nema veze s gorionicima. I nema veze sa vama, znači mislim u smislu firme i tako dalje. To je fakultet poljoprivredni. Da, ali ima tu postoje, dakle, podaci. Mi vam se zahvaljujem ovim korisnim informacijama i nadamo se, znači čuli ste, poštovani gledaoci, u principu sojina slama, drvo, to vam je to što bi se reklo, to je ispitano, što se tiče kalorijske vrednosti. Gorivnici postoji koji to mogu da sagorevaju i pitanje je onda zašto da ne. Ako imate uslova da napravite vaše postrojenje za proizvodnju peleta, a on je otišao nebo pod oblake, znači nek bude 300 evra tona, pa vi računajte ta sojina slama, znači možda se napravi neka kalkulacija. I ovo što je mi rekao gospodin Jokić je realnost. To je 30 do 40.000 evra investicija, to mi je jedan novi traktor u suštini. Da li ćete uložiti u novi traktor ili ćete uložiti u proizvodnju peleta, na vama je da procenite, ali priča izgleda nije loša. A mi, poštovani gledalci, idemo dalje kad smo kod toga. Aha, imamo jednu temu koja će biti ekstra, a tema je falsifikati. Dakle, apsolutno sve će da se sazna.
maske će da padnu. Ko dodaje vodu u mleko, ali u smislu mlekara koje nemaju sveže mleko, ko dodaje šećer u med i ko dodaje vodu u vino i u rakiju. U rakiju i smeje, po zakonu u vino ne smije, stari smeje do 8%. Čapmanizacija, kako se to zove.